Opušteno. Dobroveče, poštovani gledalci televizije Subotica. Evo nas u novoj emisiji Opušteno i razgovor Opušteni. E, neću da vam otkrijem odmah na početku sa kime. Ma kako je blaga zima, mi imamo jedan sjajan festival evropskog filma na Palići, to je u julu mesecu. Okupi se tu veliki broj sinaesta, poznatih, evropskih, svetskih, glumci, reditelji, scenografi, muzičari, ko sve ne. I uživamo tih dana na toj prekrasnoj letnjoj pozornici. Međutim, evo usred zime, nemamo grudvu, ali je mogla da donese večerašnja gošća, to je Maša Šarović. Mlada rediteljka koja je dobila u Kustendorfu, koji se završio koliko pre dve nedelje, specijalnu nagradu. Eto, to je večerašnja gosta. Gošće, ostanite sa nama, a puno ti hvala što si došla ovde kod nas. I da ti čestitamo na nagradi. Ja sam gledao malo čas dok se kamere nisu uključile. Naravno da sam pratio Kustendorf. Pratim ga svo vreme od kako je postao jedan od prestižnih festivala i nekako je postao ukrštanje tih festivala na svetu. Dolaze belosvetski umetnici, izuzetni. Ja ne znam kako Kusturica uspeva to sve da uradi, verovatno svojim imenom, ali jesi se grudvala tamo? Pa, i grudvala sam se, više sam se kupala u bazenu, išla u saunu, iskreno. Jeli, da, to preferiram, tako da, bila sam. Ona prekrasna slika koju sam vidio, mi ćemo je pokazati i tokom ove emisije, gde Kusturica i jedna plejada mladih koji će činiti, siguran sam, temelje i puno toga u filmskoj, i ne samo u filmskoj, ali uopšte svetskoj umetnosti u 21. veku. Kako si se ti osjećala? Pa ja sam se jako iznenadila, mislim, jer ta specijalna nagrada žirija se prva dodeljuje i iskreno, mislim, kad su me prozvali, jako sam se zbunila i sišla sam tamo niz te stepenice i onda su mi čestitali su mi te dve žene iz žirija i dali su mi mikrofon da se sad ja tu obratim publici ili se zahvalim, nemam pojma. I ja sam se toliko zbunila, sam samo rekla kao, sad ili sam se trebao na engleskom da kažem i zahvalila sam se, rekla sam da ovo nikako nisam očekivala da mi mnogo znači, vratila sam im mikrofon i one su me gledali kao, to je sve što ću da kažeš. Tako da, to je bila moja reakcija, eto, ništa. Ali dobro, tvoj film je sve rekao. Pre nego što si stigla do ovog filma, ti si rođena ovde, završila osnovnu školu ovde, dakle na Paliću, onda Karlovačku gimnaziju i sada si apsolvent? Ne, sad sam na poslednjoj godini, četvrtoj, sad diplomski film spremam. Dobro. Na Fakultetu dramskih umetnosti. U Beogradu. Čije klasi? Darko Bajić. Darko Bajić ove godine. S kim si se družila minuli godin? Pa u prvoj godini je Oleg Novković, na njegovoj sam klasi bila, zatim Ivan Stefanović i u trećoj godini zapravo Slobodan Skerlić menio Darka Bajića koji je trebalo da mi predaje jer je Darko snimao ovaj svoj film poslednji. I evo sad je Darko napokon došao i ništa, super mi je pod njega. Super ti je, naravno. A kaži mi, društvo, koliko vas ima na klasi? Šestora. Tri devojke i tri momka. Dobro druženje. Da, baš smo dobra klasa. Jedan sad dečko, Petar Pešut, on je pauzirao, ali mislim i dalje se svi jako družimo i baš smo bliski. To je posebna atmosfera. Da, ako vas je šestoro, sigurno podržavate jedni i druge, bodrite, pratite, sugerišete, razgovarate o svemu tome. Da, mislim, mi smo već u prvoj godini smo se baš dobro skontali, što čak ne mora uvek da znači da se šestoro ljudi tako dobro s prijatelji, ali mislim mi sad i dalje jedni drugima komentarišemo, stvari šaljemo scenarija, na setu mislim uvek pomažemo jedni drugima, nikad ne znam da li je postojao set da sam sama kao da niko nije došao od tih mojih, da, tako da. Svi mi kao klinci još od pre škole, pa i za vreme škole crtamo, pravimo neke slike, a ti sad praviš slike koje pokretne slike, jel tako se to kaže. Ali kada si osjetila možda da ćeš se, eto, opredeliti u prostor umetnosti? Pa, u srednjoj školi sam, mislim, kad sam shvatila treba da planiram šta ću da upišem i sve to, razmišljala sam šta mi je najzanimljivije, nekako, šta mi je najzanimljivije što postoji u životu, a da možda se, da je stvaralačko, jer mislim da sam baš shvatila da ne želim da, na primjer, završim engleski pa da ga predajem, nekako mi je to previše. I ništa, jednostavno film sam volila ceo život. Mislim, kad sam bila baš mala, tata je otvorio DVD klub ovde u gradu i onda smo stalno gledali filmove i jednostavno, ne znam, to sam shvatila da je kao super. Mada mi je delovalo dosta teško za upisati, baš zbog toga što tako malo ljudi primaju, ali onda sam ništa uzela se spremam i kao poslednje dve godine srednje škole sam stalno gledala filmove, svaki dan bar jedan i kao, eto, i uspela sam. Dobro, ako uzemo tih Disneyjevih filmova pod ovih koje si gledala kad si se spremala, gde si ipak najčešće zastojala? Koji je film bio onako?
joj, ne znam, to mi je teško pitanje. Mislim, imam baš sada dosta, pogotovo verovatno i zbog, mislim, to je sigurno zbog studija, mi se ono otvorilo što sve u filmu postoji, mislim, jer sam, uglavnom sam gledala američke filmove pre, a sad mi je zanimljivije evropski, možda trenutno sam u tom nekom, to istražujem, da. Tako da nemam pojma. Gledala sam i Disneyve mnogo kao dete, da. Tako da baš mi to... A u Beogradu kinoteka nema šta nemam, znači sve se može vidjeti. Da, pogotovo sad kada dve imaju, tako da, da, to je super, imaju te kao nedelje jednog reditelja i onda je to baš zanimljivo, ne znam kao to, volim da ispratim, mislim kad stignem od faksa. Pa je, jednog reditelja, kompletan opus da, videti. Da, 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 to se često baš, mislim, da, da, to je imaš strava. Imaš nekog reditelja, Kubricka si pominjala. A, pa da, dobro, njega volim, ali to je možda čak i klasika. Pa ne znam, posljednje vreme gledam dosta rumunski film, jer mi je to baš zanimljivo i oni su trenutno jako značajni ovako na svetskoj sceni filmskoj. Da. Tako da, a još sam sad na Kusendorf upoznala Cornelio Porumboio i onda mi je, sam fascinirana njim i njegovim delom, tako da. Upoznala si dosta tamo bilo gostiju na Kustendorfu. Pa da, da. Mislim, dobro, njega sam baš jedino upoznala da sam sad kao pričala s njim celo veče. A mislim, bili su ovi svi naši glumci, ne znam, Biković je bio naravno. Bio je ovaj, kako se zove, japanski reditelj, onaj Koki što se promenio, da. Da što je pravoslavac, da, da tako da, da on je bio zvezda tamo. Da, to smo gledali, svi dobiju fičak rakije, kada da, dođu da. Hleb, so, pa prekrste se i dobrodošli i odnosi. Da, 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 i guske. To, i, da, da. A kaži mi, to je jedna neposrednija atmosfera, da, jedna, da, ja to nisam... porodica velika koja živi za film. Da, za festival. Ja mislim, pošto sam, nisam bila na mnogo festivala pre Kustendorfa, ali nekako je mnogo zvaničnija atmosfera i mnogo je to kao sad treba da se odradi nešto, ruča se u određeno, nekako je sve to kao, ne znam, strože, dok je ovde poenta baš u tome da se nekako ljudi zabave i upoznaju i baš je onako, ne znam, posebna neka stvar, pošto još u tom Drvengradu si, mislim, stvarno si na proplanku i baš je kao neka oaza, kao da nije na planeti, kao da nije na zemlji. Baš je, ne znam, sad sam malo konfuzno to objasnila, ali baš tako, tako i jeste nekako. Kao na nebu. Da, da sam oteče onako. Neka, da, da, zašto da ne? Da. Osjeća ti se kao na nebu. Ali kad si rešila, krenut ćeš u filmske vode, kažeš, gledala si filmove, verovatno literatura, pratila reditelje, dosta toga i tako dalje. Jer postoji literatura o tome? Ja se sjećam kao nekada kad sam bio srednjoškolac ili na fakultetu, kad sam bio, mislim da je izlazilo da su neki časopisi koji su pratili filmska događanja. Danas više nisam ni siguran da li postoje. Da, da, to sam čak ja tražila. Mislim, ja sam baš sam htjela da tako nešto nađem i da sam tražila, mislim, ima ovako kroz istoriju, to jest istoriju da. Filma, je baš bilo dosta toga, ali čini mi se nekako da kod nas toga nema kao prvo, a i na internetu onda. Mislim, ja uglavnom preko interneta dobijam sve te informacije o filmskim dešavanjima i nekim kao novim tendencijama ili čemu god. Ali baš ovako kao časopis, ne znam, mislim, na faksu... U biblioteku da odeš. Da. U gradsku biblioteku u Beograd, u Knez Mihajlovu ili u Narodnu biblioteku, pa će ti dati, oni moraju da ih čuvaju. Da, pa da, to bi moglo bi tamo da nađem. Ali ne, uglavnom, mislim, dobijam, mislim, saznajem o svojoj literaturi koja mi treba sa fakulteta, mislim, svih tih teorija filma i, znate, kao, mislim, da, ono, da. Tako da imam pristup svoj literaturi koja mi treba sad. Eto, nevezano za magazine i to. I reci mi, svi znamo za Kusturicu. Svi znamo za zbilja to što on radi ne samo u umetnosti, nego izvan toga, jeste podvig. Napraviti Drvengrad, napraviti Andrića. Andrić grad, ja sam prošlog leta bio u Andrić gradu, ja sam fasciniran. Da, nisam kako nikad čovjek za dve godine napravio nešto što... Evo, mi smo ovdje u Subotici, da ne budem suviše kritičan, ali okruženi pozorištem koje se gradi 8. godinu, da. Obnavlja, da kažem, i ne znam, mnogim drugim stvarima. Kako on to odmah dođe? Da, da, ja se slažem i mogu da prihvatim da nalazi pare, ali pobogu, zar drugi nisu... Ali učit ima inicijativu, mislim, zato što i hoće da se stvarno stvari pomeraju ka napredna, kako ne znam, mislim, tamo i sve te ljude koje dovede i kako to sve izgleda je baš onako jako, ne znam, napredno i tako... jako značajno, tako da ne znam, jednostavno, kad hoće, može, mislim, to je... Da. Ono što je najvrednije jeste da on istinski daje mladima prostor, otvara im vidike, da kažem, širi krila, pa sad poleteće, odleteće koliko može, koliko uspe, ali nije od onih koji im neće dati. Znači, najgora varijanta kad se mladima ne daje šansa. Čini se da i on daje. On baš daje. Mislim, pogotovo što na tom festivalu su ti studenti, glavni, mislim, glavni program počinje u 9 sati i to su samo ti takmičarski, kratki studentski filmovi, da. Što, mislim, na ostalim festivalima uglavnom budu ranije u toku dana, onda uveče gledamo neke bitne dugometražne filmove što, i onda, mislim, sve je koncipirano oko tog našeg programa, mislim, a mogu je da uradi bilo šta drugo, pretpostavljam, tako da...
pored tog oficijalnog programa, tamo je bilo još nekih sadržaja. Bilo je radionica, taj naziv radionica neka bude takav kakav jeste. Pa da. Kod nas je malo drugačije taj termin nekada koristio, ali ipak neko druženje, razmjena ideja, slušanje nekih koji imaju daleko više iskustva. Evo, pominješ i Japanca koji je... Pa da, to, nakon što pogledamo film, uvek bude Q&A, ali mislim, u tom fazonu da ne bude samo sad puka pitanja bilo kakva, nego se jako angažuju svi ti studenti koji su gledali, onda imaju 100 pitanja i ti ljudi su spremni da odgovore na bilo šta. I baš onako kao atmosfera opuštena, mislim kao, evo kao sad tu. Ima događanja koja će ti ostati večno u pamćenju. Dobro, ovo ti je, pomenula si prvi festival, onako čak učestvovala si, evo i nagradu dobila i sigurno da je to jedan veliki izazov. Jel ima neki događaj koji ti se onako baš urezao? Pa ne... Osim bazena i saune... I... Ne, dobro, to je ovako preko dana, bez veze. Da. Ovo, ne, pa ja sam te vidio, znaš, na snegu ste izašli ste da se fotografišete i na snegu ima fotografija. Aha, i vidio sam da ima snega. To je kad smo dobili nagrade. Je, kad smo dobili nagrade. Pa bilo je... unutra i bili ste vani. Da, kad sam došla, bio baš jako je bilo zaveno i onda je malo kao se topilo tokom dana. Ali šta pa, ne, meni je najzanimljivije bilo to što sam vam rekla, tog rumunskog graditelja što sam upoznala, jer mi bilo jako cool što je on tako hteo opušteno da priča sa svima nama, a mislim nekako, ne znam, kao da ljudi nisu uvek spremni da tako kao da, baš budu, razumete, ne znam. Da, pa ne, to je ono što potvrđuje, ponovo potvrđuješ ovaj jedno pravilo da što je čovjek veći umetnik i stvaralac, sve je lakše s njim komunicirati. Pa da, izgleda, da. Ovaj, da, neki, ajde da kažemo, kvazi umetnici, oni imaju nekako nos i s njima je pa, teško verovatno, komunicirati. Da, verovatno neko ko nije baš toliko ostvaren je, baš to mora da ima neki kao lažni stav. Tako. Vidi, ovo će ići na YouTube. Uh-huh. A sad ću te pitam, da li si gledala Kusturicine filmove? Da. Jesi dobro sve. Da jesi sve pogledala? Da, i sve ih volim. Jesi videla i ovaj, kada mu riba... Šta? Pa, u Arizona Dream? Da. Ona, kako to kaže, kod Markisa u 100 godina samoće, kada on kaže da je 10 godina neprekidno padala kiša, toliko da su ribe plivale. Počele da. Da, vidite, to je možda povezano nekako. Da, eto kod Kusturice. Odličan film. Da. Mnogi ističu neki koji imaju nagrade dobijao, naravno da mi se dopadaju. Naši mentaliteti, naše neke sudbine, ali se meni Arizona Dream veoma dopao. Taj vam je omiljeni. Joj, ja ne znam, meni možda sjećaš li se Dolly Bell. Mada ne znam, to mi se uvijek menja. Onda pogledam Dom za vešanje i to mi je kao film na koji najviše plačem od prilike, tako baš ono... Ne znam, Kusturica je super, mislim da to ne bi znala ni da komentariš. Jasno, pa ne, ono kao i neka druga vredna umjetnička dela, svaki put kad ih pogledaš iznova, opet otkrivaš ono što je vredno. Dakle, nikada nije dosadno, nikada neće otići u neki zaborav. Kao što ni Charlie Chaplin neće. Voliš Charlie Chaplina? Pa volim ga, mislim, zabavan mi je, da. Ali volim ja te sve početne, nekako. Ne znam, meni to bilo super kad smo prve godine gledali. Pa jeste, i on nikada neće biti dosadan. Da. I mislim da neće postojati, nikada neće biti neke generacije koja se neće nasmejati na njegovim filmovima. Pa da. A on je baš inovativan, mislim, baš je... Svašta radio. Da. Prvo tako što je smešan. Ovaj zadatak, ti si, zapravo šta si napravio? Tvoj film je... Da, pa to je, imali smo zadatak u trećoj godini da jednu scenu iz drame Bure Baruta da adaptiramo. Ali mislim da adaptiramo i da stilizujemo svako na svoj način. I ništa, imali smo slobodu da izbacujemo likove, da menjamo. Mislim, baš smo mogli bilo što da uradimo s tim. I onda mene inspirisalo nešto što mi se desilo u Pragu kad sam bila s dečkom. Došao neki njihov lokalni lik, Pražanin neki, i krenuo da se ispituje gde smo smešteni, da li bismo da nas vodi na neke žurke. Mislim, kao to je sve super je bio, ali nekako meni imao jako neku negativnu energiju, ne znam, nešto meni to bilo čudno. I onda sam posle pričala s dečkom s kojim sam pisala, tadašnjim dečkom s kojim sam pisala ovaj scenarij, on dramaturg, Marko Marković. Da. Pričali smo o toj situaciji, onda mi on pričao kako njemu ništa tu nije bilo sumnjivo i nebitno. Tu početnu situaciju smo kao uzeli i to smo nalepili na ovu scenu. Mm-hmm. I onda smo tu modifikovali dosta stvari. Mislim, sad ne znam, ono, kao pogledat ćete film, ali kao dosta tu ima nekih fantastičnih elemenata i toga što nema u originalnoj sceni. I ništa, eto, kao to tako sam ja otišla. Ko igra u filmu? Jovana Stiljković. Santanju, ona je sada u Panami, to je. Da. Vladimir Gvojić je glavna muška uloga, on kod Luke Bursaća dosta glumi. I Miloš Đurović. Da, on je, gde on sad glumio? Glumio Gavrila Principa u... Yes. Da. A reci mi koliko traje film? 12 minuta, 12 sekundi. Najkraći je bio na festivalu, da. Dobro. A reci mi, šta sam hteo, sad sam i ja, što se tiče filma. Gde ste ga snimali? Pa snimala sam ga, mislim,
većina filma se odvija u parku, kao i u sceni. To je park tamo kod Vojvode Stepe, blizu Autokomande. Dobro. A ovo sve ostalo je bilo na Novom Beogradu, mislim dobro, u tramvaju smo snimali. To nam je da, bila glavna lokacija, to je bilo najteže da dobijemo i da kontrolišemo. Da. Mislim, tramvaj, naravno. Ali da, to su mi glavne lokacije. Nije baš onako razigrano mnogo. Mislim, muziku je dramaturg Marko Marković, on je pisao i muziku, komponovao. Sve uradio sam. Sve sam uradio. Da, da, da. I... Nema mnogo muzike, više nekako ambijentalno i kao... I šta ti profesor rekao? Pa ništa, pa svidalo im se, dobila sam 10 za taj film. Vidiš. Da, i ja to tako kao poslala na festival i eto, to se sve desilo, tako, ne znam. Da, da, da. Pa nije mala stvar, nije mali iskorak uopšte, ovaj, za prvenac tako nešto uraditi. Ali reci mi, šta se radi, recimo, to si u trećoj godini radila. Da, da, da. A šta se do treće godine, šta u prvoj, šta u drugoj? Aha, u prvoj godini snimamo dva nema filma, svaki jedan po semestru. U drugoj godini se snima Potera, nema isto, a prva vežba sa zvukom nam je razgovor tri lica za stolom. Tako da to su kao prve dve godine. Ovo je prva vežba iz stilizacije. U stvari ne, u drugoj godini imamo i kao u drugom semestru jedan film tri lika, tri prostora. To je kao prvi film koji je nekako celokupan tvoje delo prvo nekako. Da, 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 prvi celovit film. Da, da, to je celovit, da. Ja sam to na nekoj piromanki kao pravila tad film. To je zanimljiva tema. Da, pa, meni bila baš tad. Tako. Znaš koja se meni definicija filma najviše dopada? Koja? Film je nešto gde je sve moguće. To je dobra definicija. To sam negde pročitao i to se meni dopalo. Znači, nema šta nije moguće. Da. Sve je moguće. A šta je bilo sa piromankom? Pa... Jesi ložila neko na nju ili je stvarno... Ne, ona se ložila na nekoga i onda je ložila i vatru. Da, ali mislim kao... Film o devojci koja živi samo sa ocem i sviđa se taj neki njen drug i sad ona je tu mnogo isfrustrirana i onda tu pali vatru i na kraju zapali rođendanski poklon auto, što je kao i tako. Uf, uf. Palili smo auto, to nam je bilo zabavno. I? Da, pa ništa, i kao bilo je super, da, došli su vatrogasci. Da, pozvali smo ih, platili smo ih, sve je bilo da, po pesu. Da, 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 kako treba. Da. Uslovi za studiranje su... Pristojni uslovi za studiranje, ne? Pa na mom faksu je sve, mislim, super i uglavnom su svi na budžetu. Mislim i ono kao, ne znam, da, da, dobri su, mislim, meni je, ne znam, dobar baš naš fakultet, ne bi imalo nešto sad mnogo da se žalim, iskreno. Tako da. A podršku od roditelja imaš? Pa da, mislim, dobro, meni roditelji od srednje škole me kao izdržavaju na daleko, da. Ali ništa, pa da, mislim, dok ne završim studije, eto, ću imati tu podršku pa ćemo da vidimo. Naravno. Bolje će se snaći. Poslije ćeš im uzvraćati. Pa da, posle ću im da častiti. Da im daš neke uloge. Da, da. Joj, ne znam da li bi oni baš hteli. Nisu oni u tom fazonu. Nisu. Tata sigurno ne, mama bi možda pristala da nešto igre. Ona je tako opuštenija. Spremnija da se u umetnosti upusti. Da, da. Pa dobro da ona je profesor književnosti, pa mada ne znam da li to ima ikakve veze, ali da, može mislim da je možda zainteresovanija. A reci mi, da li možda zabeležiš ponekada kada neku neobičnu scenu vidiš u životu ili pročitaš u nečijoj knjizi. Pa da. Zapišeš da je možda nešto što ćeš iskoristiti jednog dana. Pa stalno zapisujem, imam neku aplikaciju u telefonu i stalno zapisujem sve te stvari i onda kao da čuvam. E, da vidiš kako sam ja zaostao. Pa nekada su književnici, pisci, umetnici držali notes i olovku pored kreveta gde spavaju. Kad se probude noću sa idejom, zapisuju. Da. Danas se može na telefonu odmah upisati ideja pa da, i posle razraditi. A to moj drug, taj Petar Pešut, on baš to radi. On sve svoje snove zapisuje i on je baš sad, poslednji film što je snimio kao samo o svom snu. Bukvalno je precrtao, kao prelepio. Tako da, i to je moguće. A reci mi, da li imate obavezu kao što imaju, da, naravno da gledaš filmova, puno filmova, evo, majka ti je završila književnost, oni imaju, ne znam na koje godine, valjda treba 100 dela svetske književnosti za jedan ispit da spreme. Da, da, to je. Pretpostavljam da vi nemate valjda 100 filmova da pogledate za jedan ispit, ali siguran sam da pogledate jako puno filmova. Pa da, pa da, iz istorije filma u prve dve godine, da, pogledamo, imamo te kao liste koje nam profesor pravi, onda moramo pogledamo sve te filmove, sad neko ne pogleda možda čak sve. Jer mislim, šta, možda te ne pita sve, ali da, gledamo. A reci mi, jeste upoređivali možda liste pojedinih profesora? Koliko se razlikuju? Recimo Bajićeva od Olegove? Aha, pa ne, ovo je drugi profesor, ali da, mislim, različiti su im senzibiliteti, ali mislim se trude da budu, da biraju od svega nešto. Mislim, nije da nam guraju svoj ukus. Ali ima kapitalni filmovi koji se pojavljaju sigurno i kod jednog i kod drugog.
Ma da, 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 da. Mislim, samo što se trude da nam ponavljaju, da ne bismo gledali, mislim, ne znam, kod Olega smo gledali, to se sećam, Lovca na jelene. Ali to smo gledali jako mnogo puta jer smo analizirali jednu scenu, ali kao, eto, ne znam, on pusti to, ali opet pusti neki moderni ruski film i mislim, tako da baš ono vešaju. Svega. Da, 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 da. Jel imate na samom fakultetu, da li imate projekcionu salu? Da, da, imamo dve. Imamo malu, u kojoj su uglavnom ovi ispiti iz početka studija, i veliku, koja je baš velika bioskopska sala, ona normalna, da. Da. E, sada, ponovno da se vratimo do Kustendorfa. Da. Upoznala si tamo sijaset ljudi, evo, sa rumunskim rediteljom si, da kažem, ajde, upoznala se i razgovarala i pričala, ali da li ćeš biti u kontaktu i nadalje šta se dešava na Kustendorfu sa Kusturicom, sa njegovom idejom, sa njegovim planovima, sa njegovim nekim... Pa da, pa ne znam, pošto sam ja prvi put išla, a onda su mi kolege koje su išle već godinama, su rekli da se proširila, mislim, bukvalno je proširio fizički i taj prostor gde se sve odvija. I ove godine je valjda najposećeniji bio festival, deveti mislim da je bio po redu. Da, da, da. Tako da mislim da on planira samo to da širi, nekako da bude što ono poznatije i da ljudi dalje žele da dolaze. Mislim, kao rekli su čak da je bilo više ljudi, iako Johnny Depp nije. Mislim, jer godine kad je došao Johnny Depp, to je bio onda kao haos, naravno. Ali, eto, ne znam, mislim da to jako sve napreduje, bar se meni tamo čini da je taka neka atmosfera. Jesi bila na koncertu muzičkom? Da, da, bili smo. Nisam bila svako večer, ali bila sam... Party Breakers su svirali. Da, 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 bila sam na Party Breakersima. Kao stoti put u životu. Da, bili su oni, bili su neki trubači jedno večer. Mislim, super su tamo baš. Ta muzika koju on tu dovodi, to je baš... Da. Sve je provereno kod njega. Kod njega ništa nije što je... Da, i postoji nekako plan. Budu ti kao filmovi od 9 do 11. Onda se ljudi popnu gore na piće, na primer. Onda bude taj koncert dole, do tipa 3. I onda se do jutra ostaje u toj kao kafani glavnoj. Da, da, u Prokletoj avliji, tako se zove. Da, Prokletoj avliji. Da, da, da. Tako da ko izdrži, da, baš to. Jesi čitala Kusturicine knjige koje je pisao? Jo, pa nisam iskreno. Nema veze, ali... nego znaš, u ovoj prvoj knjizi koju sam, koju je napisao, ja zaboravim ih naslov, on govori kako je pokušavao Fellinijevog Amarkorda da gleda. Da. I tako posledno 5-6 puta, posledno 5-6 puta, smrt je neproverena vest, tako si mi rekao. Glasi, smrt je neproverena, glasi na javu, vlada, snimatelj zna. Da. To se tako se zove prva knjiga. On jedno 5-6 puta pokuša da vidi, da odgleda do kraja. A što ne uspeva? Pa zato što jednom je toliko umoran da zaspe, on inače praški đak. Aha, da, da, da. Pa drugi put trči kod devojke nazad u Sarajevo, pa treći put voz zakasni, pa četvrti, treba da pročitaš knjigu. Pročitaću, da, da. Zato što je vrlo zanimljiva knjiga. Spojlete, da. Zato što je vrlo zanimljiva knjiga, ali mi je drago što je upravo Fellini uzeo i Amarkord, što je uzeo taj film koji jeste okusnica tog njegovog, da kažem, eto, to je njegove okrenutosti filma, to je njegove tvrdoglavosti da bude u tome i da živi za sve to. Da, da, to se prozvoči, pročitaću. Prošlog leta, ja rekoh, bili smo, sused bibliotekara bio u Užicu. I prošlog leta je snimao tu posljednju scenu sa poznatom italijanskom glumicom. Monikom Belucci, da? Da, Belucci, Monikom. I ja sam onako, znajući to se pojavila negde vest, svim bibliotekarima pustio naravno lažnu vest. Rekao, idemo u Andrić grad i dočekat će nas Belucijeva. I onda je muški deo bibliotekara skočio, jes, idemo. Devojke, koleginice su ovako malo bile tužne. Ljubomorne malo. Jeste, zato što smo mi odvratni pokvareni muškarci, pa u društvu jednih ne treba. Ali to je bila samo šala, ja sam im u autobusu rekao da je to šala. I bila je naravno šala, ali smo stigli tamo do... I tamo je tek lepo i tamo ima kinosalu veliku. Stići ćeš naravno i tamo. Tamo je čak otvorio i neku akademiju i za studente i bit će svega i svačega. Tek i u Andrić gradu koji je veći od Drven grada, tako da, eto, to je ta priča. Ali da se vratimo, kako izgleda ta nagrada? Ja sam vidio, to ima... Pa to je kao plakete, ne znam kako se to zove, da. I tata mi je rekao sad da će da urami. Jo, naravno, kako da ne. Pa ne, nego... Tako, kako da ne. A reci mi, članovi žirija, ja zaboravim, ne moraš da ih imenuješ, možda i ne znaš. Jo, bio jedan, da, italijanski producent filmski. Dobro. Dokumentaristkinja, ne znam kako se tačno kaže to, dokumentaristkinja. Negde iz Afrike, nemam pojma. I bila je profesorka našeg fakulteta, divna. Joj, Bože, sad sam zaboravila prezime, što predaje estetiku i teoriju kulture. Da.
Tako da njih traje. Eto, da. Da, da, da. Ali je ove druge nagrade, ako se ne varam, iz Mađarske dobio jedan mladi stvaralac, da mi da bi zlatno, iz Rusije. I ne mogu da se svetim nagradu. Jao, da li Španija, Palestinska ili tako nešto? Palestina, da, jasne, je. Da. Upravo si iz Palestine. On je dobio drugo mesto i nagradu za najbolju kameru. Tako esi, da. Esi videla njihove filmove? Ja sam gledala sam sve. Pa sve da, da, da. I... taj Warburg mi je baš super što je dobio zlatno jaje. Da. Taj mađarski jaje? Da, taj mađarski, da, da, da. To je isto dokumentarac, jel? E, pa to je nekako eksperiment, mislim, između dokumentarnog i igranog. Uh-huh. Jer ima naracija i mislim to je kao... Ne znam, baš je neobičan film, stvarno ne znam ni da ga opišem. Da, može kombinacija nekih razgovora sa stručnjacima na temu kriminala, prepričavanje te neke novinske vesti i onda ko nekih kadrova koji duhovito predstavljaju to što se desilo. Ta neka dva lika što su opljačkali poštu, uzeli samo 650 evra i uložili su više nego što su dobili i onda su dobili 6 godina. Mislim, kao strašno, neka baš tragična priča. Tako da. Ali da. Ti se slažeš sa odlukom žirija, dakle... Da, mislim, da, sad imala sam ja još neke svoje tu kao favorite, ali ovaj film mi se baš isto svidao, tako da mislim da je baš cool što je dobio zlatno jaje. Da, da, pa vaš četvoro ste tamo sa Kusturicom kada je na samoj bini, a posle ste i svi zajedno. Kako je bilo od uveče od 10 pa do ujutru do 3? Pa da, pa i duže ponekad. A bilo je dobro? Da. Pa bilo je super, mislim, zato što je, ne znam, tamo baš postoji ta neka, sad se ponavljam, posebna atmosfera, kako ja to bar doživljavam. I nekako se ni ne umoriš, nego samo se sve tako dešava i razvija i baš je kao opušteno. Mladi ljudi nema šta da se umore. Pa da, pogotovo tamo, ono, kao na Mećevniku, kao zimovanje, neko ludo. Da, lepo izgleda. Da, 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 da. Priroda, inspirativno. Da, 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 baš je fascinantno, da. E, kako se stiže tamo? Pa autobus je bio organizovan, da, od Slavije su nas vozili i vratili, tako da, da. Kao... Sve je bilo kako valje i kako treba. No, da, da. Eto, raspitivala si se koliko će trajati ovaj razgovor. Polovina razgovora već prošla. Stvarno, tek ćemo sad da razgovaramo u drugom delu emisije, a mi ćemo, poštovani gledalci televizije Subotica, da odjavimo tek prvi deo, da se malo odmorite i okrepite uz reklame, a mi ćemo kasnije da nastavimo razgovor sa Mašom Šarović, dobitnikom specijalne nagrade na poslednjem Kustendorfu. Opušteno. Opušteno. Evo nas, poštovani gledalci televizije Subotice, u drugom delu emisije sa Mašom Šarović. Ja sam počestvovan ovako kada mogu da otkrijem, da pronađem nekoga iz grada i mog rodnog grada koja je tako, da kažem, zakoračio. I treba da zakoračite i ti i drugi mladi ljudi. Nisam siguran da baš... možda sam kritičan, da baš dobijate toliko šanse negde, nekako. Eto, Mećevnik je dobra prilika da se dobije šansa. A toliko talenata, toliko vrednih, toliko uspešnih, toliko lepih, toliko u superlativu da govorim, a opet toliko malo šanse da vam se pruži. Tako da je baš počastvovanost i da u ovoj emisiji pokažemo onima koji gledaju ovu emisiju, pa makako ovu emisiju gledali... Ne znam, zapravo vršnjaci, pošto emisija ide od 11:30 do 12:30 na večer, vršnjaci će opet biti po kafićima, verovatno, ali bože moj, eto, viš kako se ne ponekada propušta i to. Tek izboriti svoje mesto, nekakav uvod malo duži pravim, izboriti svoje mesto i među vas šestoro ili na akademiji vas ima sigurno, ako sabereš od prve do poslednje, svi koji ste na reži, da vas ima i više, ali nije ni tamo jednostavno izboriti mesto. Pa da, mislim... Da, mislite sad kao to, kako je teško pisati? Nametnuti se, nametnuti se kao sa svojim delom koje vredi. Aha, pa da, pa mislim da. Meni je ovo sad svakako iznenađenje neko baš veliko bilo. Uopšte nisam znala ni kako se to sad kao radi. Ne znam da li sam kao uspjela da se nametnem, ali ne znam, baš mi se čini kao da su stvari sad... Kako da je moguće da nekako, baš sam ono optimističnije nekako sad zbog ovoga. Htio da kažem da sada kada si absolvent, drugim očima gledaš, nemo kada si bila brucoš, da kažem, na prvoj godini, gledala ove ispred i pa vidi, ovi već rade nešto, pa imaju te neme filmove, pa ne znam, ovi rade ovo, oni rade ono, pa se, a sada i ti sasvim drugačije posmatraš. Pa da, da sad mi neko dalo sve to opuštenije, mislim, ne bojim se više baš toliko režije i pravljanja filmova,
Ali da, mislim da je prirodno da u početku gledaš na sve te koji su podobijali, ne znam, nagrade, učestvuju na festivalima. Znam da sam se ja baš ono kao divila tim ljudima, kao kako su oni to. Mislim, ne kažem da sam ja sad kao oni daleko od toga, ali kao, baš ne znam, imam tu drugaricu Jelena Gavrilović, koju sam upoznala prošle godine, a pre toga sam i samo na nju gledala kao, a ono je kao Jelena Gavrilović koja je sa filmom otišla svuda u svet i tako, kao baš mi. A dosta se često pojavljuje napredovanje, režijsko napredovanje, je li tako što se prvo bude neki asistent nekom, ajde da kažem, priznatijem, poznatijem. Da, da. I da li je to i kod nas slučaj? Pa da, da, mislim, mi kao prvo asistiramo jedni drugima, a ja sam sad, na primer, krajem 2015. me je asistentkinja sa faksa preporučila kao da budem sekretar režije na ovom filmu. Ja sam samo Raja, sad ne znam da li to pratite. Danilo Bečković što ima drugi film. I onda sam ja to kao videla kako izgleda snimanje dugometražnog filma i mislim da je to baš bilo ono bitno iskustvo. I onda posle toga te ljudi i zovu da odiš negde asistiraš i onda je to baš dobro. Nije lako biti sekretar? Pa nije, mislim zato što moraš da pratiš baš sve. Što se dešava, ne znam koliko sam bila dobra, ali eto, bar sam shvatila kao, to je prilično zahtevan posao biti sekretar režije. Pa jasno, jasno. Jer se naljuti reditelj kada režiser, kada nešto... Kad bude neki diskontinuitet. Da. Pa dobro, Danilo se nije ljutio jer je on baš ono, stvarno je super i niko da se nikada nije ljutio. Ali verujem da ima slučajeva da se neko... Mislim, dosta ipak postoji ta neka tenzija jer mora sve da se stigne, da se snimi. A kod nas, naravno, nema budžeta da sad se film snima 5 mjeseci, da. Nego treba da se snimi za 5 nedelja i onda... Postoje 33 kadra koje moraju se snimati toku dana i to je baš mnogo. Svi se i u svetu i ovdje kod nas čude kako srpska kinematografija svake godine uspeva da izrodi toliko filmova, toliko dobrih filmova. Da. En smo u sirotinskom vremenu, da. En smo skučeni, ni sam ne znam kako. I na kraju se pojavi da u toku godine izađe jedan pristojan broj. Čak uzimajući, ja ne volim reč okruženje, ovi oko nas... Ne mogu da se ni približe nama. Da. Jedan, dva, tri filma snime i gotovo. Ovdje izađe, ne znam, nija 15 filmova, 20 filmova igranih izađe. I to je prosto nevjerovatno. Ili to je entuzijazam, ili to je ljubav, šta je to? Pa da, mislim, pretpostavljam da je to... Mislim, više se sad ulaže opet u film, jer bila je ona godina kad je, ne znam, neki nenormalan, bukvalo nije procenat, nije 1% bilo za film, da, za kulturu nešto premalo, za film nula otprilike. A sad mi nekako deluje, mislim, ja se to baš ne razumem toliko dobro, ali deluje mi kao da se to baš popravilo. Prošle godine dosta filmova izašlo domaćih. Da. A i mislim, postoje te koprodukcije i mislim, to su načini da onda naše filmadžije prave filmove. Ne mogu da se oslone samo na filmski centar i na državu, nego moraju da traže pare i van, tako da mislim da je to. Ja mislim da će ova emisija, pa verujući da će neko iz Paličke škole da je pogleda, da je neko i video, da se ponosi, da kaže vidi, pa ona je bila naša učenica. Kao što su, evo, malo čas smo videli da je Karlovačka gimnazija odmah na svoj sajt stavila, kaže naša nekadašnja učenica dobila nagradu na Kustendorfu. Da, to nisam videla. Nisi još videla, ja sam video. A zamisli, evo, ovo je zavičajno odeljenje Gradske biblioteke u Subotici, da se čuva sve što je vezano za Suboticu i za Subotičane. Naravno te mi držimo, i to je nezavisno od tebe, da si ti zavičajni stvaralac. I kada prođu svi ovi festivali, ne čuvaju se samo knjige, čuvaju se i videozapisi. Znači, kada prođe, kada budeš posvajala nagrade po svetu da, i po ostalim festivalima, onda da nam obećaš jedan... ovaj DVD ili CD, pa ću mi da ga čuvam onako sa tvojom dedikacijom, da ga ostavljaš zavičajnom odeljenju, da bude tako. A inače, Subotica i nije nepoznata, ako uzmemo Aleksandra Livku, da. I da je najprestižnija nagrada, je li, na Paličkom festivalu, da, Aleksandra Livke, da. A reci mi, jel pratiš festival? Pratim. Prošle godine nisam stigla, ali svake godine dođem i gledam filmove. Baba mi reši akreditaciju, tako da... Da. I eto, da, ima nešto kao... Neka. Konekcije. Ali da, ne, baš volim filmove koje tu puštaju, baš mislim da se senzibilitet festivala i mene poklapa, tako da... Zanimljivo je to, evo sad da pričamo o filmu, ti si ta koja je u centru pažnje, ali da taj festival evropskog filma u kojoj meri... Pa čak i za običnog čoveka, držim se da sam takav, pošto nemam neku posebnu, osim što sam gledao za film, neku posebnu školu, jeli? Ali toliko se razlikuje od hollywoodskog filma. I toliko mi je bliži, ali je toliko opor.
Da, život pa malo je opor. Pari, da. Je, a tamo u nekako u Hollywoodu sve nekako lepo, uvek neko pobeđuje, svi lete, svi imaju para, svi su tako fino, zgodni, doterani, lepi, a evropski film i to, nezavisno da li krećemo od Portugalije, Španije do Rusije, da li gore od Irske pa do Grčke ili Turske, da. U svima se zapravo jedna oporost svakodnevna životna prikazuje. Da, ne znam zašto je to tako. Ali da, slažem, mislim, možda se bavi nekako... će glupo zvučiti životnim nekim temama i više tim nekim i problemima i tim, dok ova hollywoodska produkcija... Virtualnije priče. Da, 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 da. Neko koje više da zabavi možda tu i kao taj hollywoodski fazon. Ali ne znam, mislim, ja volim i jedno i drugo, tako da, zavisno kako sam raspoložena. Da, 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 odabrati nešto što je između. Da. Je li imaš scenariju za naredni film? Pišem ga trenutno. A pišeš ga? Da, diplomski spremam. O tome se, da, diplomski čisto da bude film? Da, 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 da. Igrani. Igrani? Mislim, igrani kratki, ali kao duži od ovoga, neće biti 12 minuta, nego, ne znam, možda pola sata. 33 minuta. Da, da. Pa ne, mislim, sad pišem, pokušavam nešto baš realistično da pišem i kao svedeno, a malo mi je teško jer prvi put sama pišem, tako da... Ne znam, vidjet ćemo, kao dačko i devojci koji pokušavaju da se ocele od njegovih roditelja. Kao to je za sad onko polazište. To je teško da ovdje malo depresivno. Kao. Da, da, kako to izvesti, ne znam nije. Da, možda. Pa niko ti ne pomaže u pisanju. Pa da sad sam zvala jednog kolegu sa fakulteta, sa dramaturgije, pa ću da vidim možda se s njim. Možda kliknemo pa budemo zajedno pisali. I kada treba taj film da bude spreman? Kada pa, planiraš nekako da sa njim izađeš na diplomski? Pa u oktobru ili u septembru će nam biti ispit, a preko leta bi ga snimala jer hoće da bude baš neki najtopliji period u godini. Tako da, da, to, da. Mislim to ako hoću da diplomiram na vreme moram da uradim. A hoćeš? Da, hoću, planiram. A sašto ne bi na kraju pa kraja? Pa da, da, naravno. Pa i moram, dobila sam kredit i onda ne bi vraćala pare, moram da dam se u roku. A hoćeš li ove godine stići do Palićkog festivala? Ako se bude održao, verujemo da hoće. Pa da, kad to je to? U julu, avgust? U juli, tako juli, juli, ja mislim da je druga polovina jula meseca. Pa eto, kad budem snimila film tada i kad budem mogla da montiram, onda ću doći ovdje pa ću ovdje da montiram. Pa ne, mislim, sigurno baš bi voljela, jer prošle godine sam propustila i baš mi je bilo žao. Bilo je dobrih filmova. Jel da? Pa verujem. Bilo je dobrih filmova evropskih i koji baš tako, nose mnogo toga. Zapravo, ono što manje više sada svi primećujemo, taj šablonizirani hollywoodski pristup, da, ne znam, 10 minuta je jurnjave automobilima, 10 minuta je ljubljenje u krevetu, 10 minuta je dramski scena, 10 minuta se leti helikopterima i 10 minuta ne znam čega i kroz to se provuče neka priča i gotov, film se završi. Da, da, da. Pa to nije baš ono što bude na Palićkom festivalu. Ne, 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 mislim, na Paliću je toliko... To se baš neko izbegava. Da. To na Paliću je toliko različito da je to prosto neverovatno. No. Ajde, otkrinam, kada ćemo moći da vidimo tvoj film? Gde si ga poslala, gde, kako će? Pa šaljem ga sada, mislim, svugde, pa se nadam da će negde još da prođe. Ne znam, bukvalno kad budem dobila neki odgovor, eto, mogu da vam javim gde će da bude prikazan. Da, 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 u nekakvu našu, ajde kažem, srpsku premijeru imao je na Kunstedorfu, ali nekako, ja ni sam ne znam, ni ove državne televizije, te dokumentarne filmove, ne znam kako to ide. Pa ne, čak RTS ima taj studentski program studentskih filmova. Dobre. To smo baš sam sa klasom išla pred, na primjer, 3 mjeseca. I onda smo im predali filmove i snimili smo kratke uvode. Kao, tako da oni, eto tu će možda biti. E pa samo to bude u martu, ja mislim. E pa dobro, nije to tako daleko. Da, to ste me dobro sad podsjetili, da, to. A ovako, mislim, to bude u stvari premijera kao na fakultetu, na ispitu, mada to nekako, ne znam da li se računa kao premijera. To je ipak zatvoreno. Da, to je zatvoren ipak ispit, da. Ovo, ima da možda dođe bilo ko da gleda, ali da, nije sad kao neka... Ništa da jurimo u martu mesecu, pa brzo će to, evo sad na februar, sredina februara, a proleće nam je kao da nam je već i stiglo. Da, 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 ovaj januar uvek proleti, ne znam zašto. Da, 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 tako da ćemo, eto, moći da ga vidimo. Kada si ga zatvorila u tih 12 minuta i 12 sekundi, jesi bila zadovoljna? Pa ja sam, mislim, uvek sam ja malo nesigurna pred taj ispit i to, jer ipak kao, ne znam, teško je prikazati svoj, meni bar je strah imao toga kako će ljudi da reaguju, naravno, ali kad sam čula te kao relativno pozitivne komentare od profesora i publike, bilo mi je okej, tako da sam zadovoljna. Koliko je bilo materijala, jer kažu da se, ne da kažu da se mnogo, mnogo više snimi. I ti si odabrala 12 i 12, je li možda otpalo nešto što nisi htjela da otpadne?
Mislim da je otpali su neki sitni delovi, ali mislim da je scenarij i bio tako oko 12 strana, što na filmu onda bude 12 minuta. Tako da je to otprilike planirano. Ali da, mislim pre je bilo slučajeva da za prošle filmove sam bukvalno izbacivala scene i tako nešto kad, kad ne bude baš uspelo. Tako da da. Dva dana smo snimali ovo. Baš smo brzo i za izuzetno male pare. Kameru smo platili, jedino snimatelj i ja. da, jeli pa dobro, nema druge. A tramvaj? Tramvaj, ne, nismo, dao nam je GSP da se vozimo, samo zadnji vagon. Jeste se molili ste? Da, to su producenti rešili. Mm-hmm. Dobar je GSP ispao, prema nam. Jeste se dugo vozili? Pa vozili smo se 7 sati. Ne znam, vozili smo se, ne znam kojim smo se vozili, ali vozili smo po celom gradu, išli smo samo u krugu. Mm-hmm. Napravili smo 4 kruga, ja mislim, tako nešto. I koliko je to trajalo? 7 sati vožnje? Pa tako nešto, da. Mislim da smo ušli ujutru i samo smo se vozili dok nije, pošto nam je trebalo bude dan i onda kad je pao mrak, onda smo završili. Da. 7 sati vožnje za kao 2 minuta. Ali dobro, to je tako. A ko je bio za kamerom? Đorđe Stiljković, moj kolega sa fakulteta. Da. Hoću ti kažem da kao što je Vlada odličan snimatelj, sa mnom je radio, zamisli, Robert Gondi. Stvarno? Da. On je počeo kod nakon srednje škole, on je godinu i pol dana radio ovu emisiju. I radili smo zbilja sa poznatim, recimo sa Mirom Banjac, evo, iz tog, i radili smo, ne znam, s Jovanom Ćirilovim, ne znam, 300 čuda. Da. I dobio je čak i literaturu odavde i otišao i u Novom Sadu položio, bio na budžetu, je prvi i sad je već završio. I sad on sad radi, da. Da, sad radi, tako da, eto, ima nekakvog kontakta, ima nekakve veze. Pa naravno. Meni je posebno drago što si, evo, došla u emisiju Opušteno sa nagradom. Što si došla sa osmehom i sa toliko snage, energije da zbilja kreneš u svet. Pa ma kako imaš šta da se dešava i kod nas i u svetu, nikada ne odustati, nego praviti, raditi, činiti, stvarati, verovati u sebe. Sada ti ja ne pričam što ti verovatno roditelji pričaju ili profesori. Znaš, ja sam malo, pošto imam dve ćerke, da. I ja tako isto, Nemamo druge nego to da im govorim. Pa šta? Naravno. Da ti poželim puno sreće i puno da ostvariš svoje snove i sve što si naumila. Da, evo, obećam da ću da jurim baš po programu u martu mesecu, verovatno. Sjetio sam se i ja da i ranijih godina su oni tako sporadično puštali ovaj studentske filmove. Tako da ćemo vidjeti. Film se zove? Grad. Grad. Da. Je, film se zove Grad i ništa. Hvala vam Šarović, što ste me zvali. Ma nije meni drago i ja se nadam da su, ako je deo mladosti gledao ovo, da čuje da evo, može se napredovati, može se dobijati i prestižne nagrade na izuzetno cenjenom festivalu kao što je Kustendorf. A ako su ovi stariji pred svojim televizorima, da vide da mogu i deca, da mogu i unuci, da im daju podršku, da veruju u njih i da može sve da bude dobro. Da. Dakle, puno ti hvala, Mašo. Hvala vam. Evo, poštovani gledalci televizije Subotica, nadam se da ste i u ovoj emisiji Opušteno uživali i otkrili po nešto novo, otkrili da imamo tako mlade i talentovane sugrađane, sugrađanke i hajde da skupa dočekamo i taj mart mesec da pogledamo Mašin film koji se zove Grad, za koji je nagrađena na Kustendorfu i nikako da se ne svađamo, već da vodimo ljubav. Moje ime Mile Tasić, ja vas do naredne emisije pozdravljam. Opušteno.